A ono što bih preporučio mladima da se bave sportom, jer mene je sport oblikovao ličnost koju ja predstavljam danas i izveo me na pravi put. Dosta toga mi je podario. Atletika u Srbiji dugo je bila, ako tako mogu da kažem, u zapečku. Da. Sada polako ima mladih ljudi, ima mladih snaga koje vraćaju na pravi tron koji zaslužuje. Tako je, pravi ljudi koji veruju u svoje ciljeve, veruju bolje sutra i koji su na neki način vratili atletiku na velika vrata i postavili na svoje mesto. Atletika se vratila i zaista mogu da apelujem na sve koji žele se baviti sportom da dođu, jer je kraljica sportova i dosta toga lepo može da pruži. Često kažemo da su novac veliki problem. Da li je baš tako ili je potrebna volja, želja da se... Apsolutno, ko hoće nađe način, ko neće traži izgovor, ja smatram da su volja i ljubav prema ono čime se bavite glavni adut i glavna vodilja, a finansije usput, naravno. Vaši planovi za dalje, šta vas očekuje od takmičenja? Planovi svršavati sebe maksimalno u svim segmentima kojima imate prostora za napredak, uživati u svakom takmičenju, verovati u sebe i ono što je najbitnije, časno